Chcem vás pozdraviť a privítať v mene miestneho odboru Matice Slovenskej Kisáči a tiež aj z postu čestného predsedu Matice Slovenskej Srbsku. A vítam, poneváž je prvýkrát v týchto miestnostiach prvého zakladateľa alebo obnovovateľa Matice Slovenskej, pána Michala Speváka. No ako to obyčaj býva, tak na Veľkú noc, keď sa príde, tak sa voľa čo dáva, tak verím, že príde na Veľkú noc. No tak len veľmi krátke vysvetlenie. Tu nám vám predstavím pána Alexandra Reliča, ktorý možno je tak veľmi záslužný, a tiež aj Ondro Dudáš, že nás oslovili, aby sme spravili jednu akciu, s tým, že sme nepočítali, že príde toľko ľudí, ako prišlo, a chcem sa vám úprimne poďakovať, že ste venovali určitý čas, aby ste prišli sem medzi nás. A nebudem dlho rozprávať, čo je cieľ, ale cieľ tohoto stretnutia je, aby sme o tej zlopovestnej rácii, ktorá sa odohrala od 21. do 23. januára 1942, počuli možno troštičku viacej, lebo medzi obetimi, okrem Srbov, Rómov, Židov, boli aj naši Slováci. Bez ohľadu, ktorej národnosti prislúchame, to boli obete okupanta, ktorý naozaj urobil tej rácii strašné veci, a mnohé veci ešte dodnes sú nie úplne doriešené, zvlášť keď ide o počet obetí. Pán Alexander Velič vám o tom trošičku širšie povie. Želím da pozdravím sve prisutné, drage naše goste, koji sú došli medzi nás u Slovački národný dom, u ime kao predsednik mestnog odbora Matice Slovačke u Kisaču i kao počasni predsednik Matice Slovačke. Ovo se zove Slovački narodni dom, samo da ne bude nekog dvoumljenja, u stvari to je dom svih građana Kisača i svih ljudi dobre volje koji dođu među nas. Pozdravljam vas i sada ćemo krenuti dogovorenim redom. Dobro nam došli. I kad završimo sve ovo, onda ostaje druženje, idemo u tu prostoriju, može i u ovu prostoriju, bit ćete ponuđeni kakvom čajem, pa možda će se naći mala neka čašica, i ja bih vas onda zamolio da u međusobnom razgovoru popričate i sa starijim učesnicima koji su bili učesnici Narodno-oslobodilačkog rata, i da se ovako družimo i malo međusobom popričamo. Hvala vam. Diplomom i kreditom to je lako bilo. Arce mi kaže, evo ti reći poljoprivredno dobro, aprila, kupuje dvosoban stan. Ženi se kaže, uzimaj kredit, radi šta hoćeš, kupi i televizor, kupi frižider, kola i sve ostalo. Znate kako je? Studentska menza, samačke sobe, tuđa kupatila, nevozne gazdarice, a ja sam čovjek Srbin, pust i malo nakrivo nasađen. Evo mene aprila sa diplomom i evo mene sa ženom i kumovima kod matičara. Sad ono sa majkom, to će se valjda nekako udeći. Nije te sramota, kaže ona, pored toliko poštenih Srpkinja zapeo pa baš Mađarić. Hoćeš da mi se unuče zove Jožika, jeli, da igra Čarić. I još mi kaže moja mati, a uvukao si nos pred partijom i čutiš kao pile. Na tom je prokletom Dunavu, kaže, 42. bačeno podled više nego 5000 ljudi, žena i dece.
Postavili ste spomen ploče čak i tamo gdje su se održavali nekakvi sastanci okružnih komiteta. A ovdje već 25 godina nema spomenika ni tvom ocu ni ostalima. Srećan ti 25. je rođendan, sine Srđane, kaže i reci to tamo na tvom sastanku ako imaš tri čiste. Zovem se Miroslav Štajner. Stanovali smo u današnjoj ulici Petra Drapšina i imao sam 20 godina. Ostali smo živi zato što smo odvedeni na Dunav tek trećeg dana racije. Došli su, rekli su nam da se pokupimo i da će nas odvesti u takozvani Levente Othon, u današnji dom kulture, da nas legitimišu. Kad smo sišli na ulicu, u ostalim kapijama su stajali ljudi i čekali uz naoružane vojnike i žandarme da se obrazuje kolona. Kad smo krenuli ulicom prema pošti, kolona je već bila duga bar 30-40 metara i bilo je više stotina ljudi u njoj. Išli smo do pošte i dotle je sve bilo u redu. Međutim, kad smo stigli do raskrsnice, umjesto da nas povedu redovnim putem, skrenuli su nas natrag prema Željezničkoj ulici i onda smo zavili levo prema Štrand putu, putu koji vodi na Štrand. Bilo nam je sumnjivo, ali smo mislili da će nas odvesti preko Radničke, kroz Radničku ulicu i išli smo spokojno. Međutim, kolona nikako nije skretala u levo, već su nas vodili pravo prema Štrandu. Kada smo prešli vijadukt, nadvožnjak, pred nama se ukazala jedna sasvim nova slika. Do tada pusti put kojim se kretala kolona, odjednom je bila oivičena mnoštvom vojnika, graničara, žandarma, koji su bili naoružani do zuba, mitraljezi postavljeni duž puta i s leve i desne strane. I tada nam postade jasno da ipak nema ni govora o legitimisanju. Bilo je policajere Svetog Jovana, vidjeli su naši rođaci da se tu nešto njima teško sprema. Novac što su imali, podelili su među sobom. To su vojnici primetili i kada je moja tetka Draga otišla po vodu, nju su zaklali na bunaru, tetka Kosanku, moga teču i sve druge ostale su potukli, a jedan vojnik se sazelio i sakrio je maloga stericu koji je i sada živ, imao je 6 godina u šifonir i Aleksandru malo 12 godina. To se ne može nikad zaboraviti, ne kroz 25 godina, ni kod 100 godina, ne treba to da se zaboravi. Mi su sve nosili kamionom na Dunav, a tako su mi rekli, jer momentalno nisam bila kod kuće kad se to odigrava, ta nesreća, javili su mi da dođem, a mog muža su odveli pred kasarnom, otprilike kažu da je bilo njih 60 tamo, samo nam nisu dozvolili da ih sahranimo i moj tata je video kad su nosili puna kola leševa, a bili su strašno smrznuti leševi, kao cepanice su izgledali i tako smo posle čuli da su nosili na Usunsko groblje, ali im je bilo teško, zemlja je bila strašno smrznuta da kopaju i da bi mogli sataniti, posle su odnili na Dunav i sve bacili u Dunav. Ja se zovem Tošo Slonkamenac, stanujem u Kraljeviće Marko ulici broj 10. Prilikom racije koje se desilo sredinom januara, čuo sam da je bio velik pokolj i da su stradali preko 4000 Novosadjana. Među tima meni je poginulo u toj raciji u familiji 22. Ja se zovem Ljubica Jovanović, rođena Jovanović, udata Petrović. Meni su stradali 4 brata, 3 rođena i 1 posvojića. Najstariji je imao 30 godina, jedan 25, jedan 20 i najmlađi 16 godina. Ja sam bila taj dan kod mame prije jedan sat, nego što se to desilo. I svi su bili kod kuće. Poslije toga sam ja otišla i sutra dan kada sam ja došla,
Mama mi je rekla da su braću svi metali na kamion i odneli su ih na Dunav. I više se nisu vratili natrag. Zovem se Miroslav Čonkić. Kada se to dešavalo, išao sam u treći razred osnovne škole. Vidio sam sve. Od Čonkićevih je ubijeno, koje je u Čurugu, koje je u Šablju, u Novom Sadu, koliko ja imam podatke, oko 140. Ja neću o tome sada da govorim. Danas mi je 36 godina. Ja samo ne vidim spomenik. I pitam se, zašto nema tog spomenika na Dunavu? Ja sam, drugovi i drugarice, Srbin i ja imam tri čiste. Čovek sam, što bi se reklo, mnogo pust i mnogo nakrivo nasađen. Meni kaže moja devojka, možda je tebi Srđane neprijatno. Neprijatno se na mađarskom kaže kelemetlen. Šta ima da mi bude kelemetlen? Od koga da mi bude kelemetlen? Oženit ću se tobom, kažem, izrodit ćeš mi sinove, još kako ćeš ih rađati? Ja taj rat ne pamtim, niti ga ti pamtiš. Mi smo nekakvi, valjda, normalni i malo drugčiji ljudi, majku mu. Naš brak nije partijski sastanak, drugarica, ali hoću da to znaš ovako komunistički, ovako vrlo čisto. Ja sam i za himne, i za čardaše, i za marš na Drinu. Jer ti si moja jedina devojka na svetu i šta mi vredi da živim nekako drugčije. Drugovi moji, drugarice, ja moram da vam kažem, nećemo podići kredit i ništa nećemo kupiti. Ne treba nam ni klavijer, ni frižider, ni televizor, ni kola. Odlučili smo eto tako i nećemo. Ješću sa svojom ženom još 100 godina po menzama, trpeću gazdarice, pozajmljivaću pare za bioskop, ali hoću da ona i ja, jedan Srbin i jedna Mađarica, zajedno uzmemo kredit i da podignemo spomenik na tom Dunavu. Na tom prokletom Dunavu, spomenik posle četvrt veka, u ime mene i nje, u ime ljudske krvi koja ima jednako crvenila i soli i u mom pokojnom ocu, i u meni, i u jednom našem zajedničkom sinu koji će sutra biti rođen suncem u njegovom. Uzet ćemo taj kredit i dići ćemo spomenik, umrlima u raciji,
A kako smo i ona i ja članovi iste partijske organizacije, hoću da nam Savez komunista Jugoslavije bude živan. Film koji ste vidjeli napravio je čuveni pesnik Miroslav Antić, 67. godine. Možete misliti koliko je to bila hrabrost učiniti tako nešto. Ovaj film smo sačuvali pukim čudom zato što je jedan od učesnika, njegova ćerka, gospodin Miroslav Čonkić, njegova ćerka nam ga je sačuvala. Ovo je prvi put, verovatno, da ga mnogi od vas vidite. Ali ono što niste znali o raciji, a što ćete za koji minut da čujete, je i 19 Slovaka koji su pobijeni u raciji. Ali pre toga sam dužan da vam prenesem mnoge pozdrave. Nemam, nažalost, vremena da vam ih sve prenesem, ali činjenica da ćemo u Kisaču održati u Slovačkom narodnom domu. Ovakav jedan događaj izazvala je posebno u vama bratskom srpskom narodu veliko interesovanje i oduševljenje. Ja sam pre dve večeri bio u Valjevu, pred 40-ak ljudi na pomen da ćemo ovo imati u Kisaču, video sam veliko oduševljenje i radost. Posebno vas pozdravljaju Memorijalno društvo Racije 1942. sa sedištem u Čurugu i žele da vam poruče da iduće godine na 70. godišnjicu stradanja Slovaka u ovom mestu žele da sa vama naprave jedan komemorativni skup. Pozdravljam vas također Društvo za očuvanje sećanja na Holokaust iz Novog Sada, Ekološki pokret grada Novog Sada, Ekološki pokret Srbije i njegov potpredsjednik Željko Stojković iz Vreoca, Društvo Jevreja i njihovih prijatelja Šalom Tora iz Pančeva na čelu sa Tomislavom Bekerom, a u ime svih građana Srbije danas popodne dobio sam poziv iz Kraljeva od velikog prijatelja slovačkog naroda Vojina Jevtića, sekretara Kraljevine Srbije u osnivanju, koji me je zamolio da svima vama u Kisaču i svim Slovacima u Vojvodini, čiji on veliki prijatelj, prinesem jedno veliko ahoj. Grnja Ondrej, 32 rokov, otec Ondrej. Grnja Štefan, 48 rokov, otec Đuro, ophodnik u Ruskoj ulici. Grnja Marija, 43 rokov, narođena Čanji Kovač, u Maradiku za oca Pavla, a matki Piroški, domaca. Grnja Irina, 16 rokov, Kađernička. Grnja Julijana, 14 rokov, Kađernička. Djevčin Zuzana, 18 rokov, narođena u Hložanoh, z oca Đura, sluškava rođenje Žakić, zabita na pobreži Dunaja pri Petrova Radinje, spolu za zamestnavaćeljmi, pođena do rijeki. Marijaš Mihal, 30 rokov, otec Samuel Samko, pekar, zabiti na štrandje. Moj ženski sačuhala je u. Marođi Ivan, 19 rokov, otec Ondrej, zabiti na štrandje. Muha Zuzana, 19 rokov. Ferko Andrej, 19 rokov, narođeni u Bačskom Petrovci, z oca Ondreja. Učenj, tlačarni, zabiti 22. januara. Francisci Pavel, Peter, 33 rokov, otec Jan, stolar, zabiti na štrandje. Francisci Jan, 76 rokov, narođeni u Kisači, za oca Mihala, nađenik, zabiti na nemocničnom lošku. Francisci Vladimir, Ciprik Zuzana, 18 rokov, narođena u Ložanoh, domaca, pomoćnička u židovskoj rodini. Rubović Tomaš, 20 rokov, narođeni u Bačskom Petrovci, nasilje bol mobilisovani do rječne i foti Nove Osadu, a keže odmjeto rozkaz slačiti vozik s dječećom do Dunaja, bol odvedjeni u vjetnom smere. Tivarov Franja, 31 rokov, otec Adam. Šanta Jozef, 27 rokov,
oca Ištvan. Štoker Lajoš, 30 rokov, otec Oto. Dragi prijatelji, braće i sestre, pre 69 godina u ovoj regiji počinjen je jedan krvavi genocid koji se eufemistički je nazvan racija. I prema podacima do kojih je došao veliki narodni poslanik u mađarskom parlamentu, Endre Bajči Žilinski, najmanje je u Šajkaškoj, dakle u ovom trouglu Tise i Dunava, pobijeno 12.763 žrtava. 26. januara 1942. iz vašeg mesta Kisača odvedeno je 150 Slovaka u sklopu te Hortijevske racije. Racija u Kisaču, kao što znate, dogodila se posle trodnevnog pokolja koji je eufemistički nazvan Novosadska racija, tokom kojeg je od 21. do 23. januara bačeno pod led preko 4.000 žrtava, a među tim žrtvama do sada identifikovano 19 Slovaka, čija ste imena, hvala Bogu, prvi put čuli konačno u Kisaču, takođe 24 Hrvata, jedan Bunjevac, jedan Grk, 1250 Jevreja, 40 Mađara, jedan Musliman, sedmoro Nemaca, dvoje Poljaka, 32 Rusa, 12 Rusina, 4 Slovenca, jedan Čeh i 667 identifikovanih Srba od najmanje 2600 pobijenih. Ime Jana Francistija ste čuli iz Mirkovog spiska. Jan Francisti je bio toliko star da nisu mogli da ga teraju na štrand, pa su ga onako bolesno gubili u bolesničkoj postelji. I to nije jedini slučaj takvog zverstva u Novom Sadu. A njegovog sina Pavela, pošto je bio mlađi i pokretan, oterali su na štrand, na to danas poznato kupalište, gde se najveći i najgrozniji pokolj u Novom Sadu dogodio. Ne na keju žrtava racije, braći i sestre, gde je pogrešno postavljen spomenik, nego na štrandu. Na tom štrandu gde smo 23. januara Mirko, ja i razni drugi poštovaci žrtava stajali, na tom istom mestu gde je bila ta kolona smrti, gde su oterani i Ivan Marođi i Pavel Francisti i svi drugi Slovaci koji su dospeli na štrand zajedno sa ovim drugim žrtvama. Danas, nažalost, to neobeleženo stratište štrand nikome skoro nije poznato kao stratište i služi uglavnom za laku zabavu. Sve one koji nisu ubijeni u bolesničkoj postelji, kao što je bila sudbina Jana Francistija, i svi oni koji nisu bili ubijeni u kući ili u dvorištu, odvedeni su dakle i bačeni pod led ispod današnjeg Mosta Slobode. I meni je vrlo drago da smo ove godine prvi put, svi zajedno, svi ljudi svakog porekla, otišli upravo na to mesto, na tu tačku stradanja našeg naroda. Kada kažem naš narod, citiramo prijatelja, velikog prijatelja iz Užica, koji mi je jedno rekao da bez obzira na etničko poreklo, sve to naš narod. Svi koji su stradali u raciji su naš narod, pa čak i ako ima oni koji ne znate, izgubili ste nekog svog, jer to su ljudi koji nose vaša prezimena, dragi moji Slovaci i Slovakinje, i prezimena svih drugih loza koja nastanjuju našu lepu ravnicu. I posle tog pokolja u Novom Sadu, koji je odneo preko 4.000 žrtava, i to molim da zapamtite jer se mnogo vode polemike i sakrivaju se brojevi tačnih žrtava, nije ih bilo 1200 kako smo čuli nedavno kad je uhapšen ovaj, odnosno kad je podignuta optužnica protiv Šandora Kepira, čuli ste i sami šta govore svedoci. Preko 4.000 žrtava sa indikacijama da ih je bilo i više. I možda nije bilo samo 19 Slovaka, možda ih ima i više, ali nažalost nismo ih identifikovali. Dakle, posle pokolja u Novom Sadu koji je već bio dovoljno grozan, čovjek bi pomislio da će valjda da se zaustavi ta ubilačka mašinerija, ali ne, nije se uopšte zaustavila, jer je trn u oku Hortijevcima bilo jedno mesto gde nikada nisu mogli da pohapse ilegalce i partizane. I jedino mesto gde im to nije uspelo je vaše mesto, vaš Kisač. Svuda su uspeli da pohapse bar nekoga, ali zahvaljujući junačkom držanju vas i vaših predaka, ovde niko nije uhapšen. I to je velika istina koju treba da znate vi mladi i koju treba cela ova nacija da zna, da postoji ovako junačko mesto u kojem sam ja prvi put, nadam se ne i poslednji. Čast mi je što sam večeras pred vama potomcima takvih heroja. I pošto nisu mogli da vas pohapse i da vas pobiju,
Onda su se ostrvili na vaše familije, na vaše žene i na vaše majke, pa su u 6. ujutru 26. januara 42. došli u vaš kisač. I to niko nikada ne kaže, strašno i sramotno. Uvek se o raciji priča kao stradanju Srba, Jevreja i Roma. A gde su tu Slovaci? Pitam uvek i pitam već godinama. I to je ono što želim da znate na stotine ljudi širom ove zemlje, čuli ste i u Valjevu i u Kraljevu, saznaju za vaš kisač, za vaše herojsko mesto i za vaše herojsko držanje. U 6. ujutru 26. januara došli su po vaše majke i sestre. Nenaoružane, nebranjene, jer nisu mogli da uhapse nikoga od onih koji su jurili. Do 6. uveče je trajala ta racija, pokupljeno je 150 vaših majki i sestara, koje su tako gole i bose jer su ih izbacili onako u kusim haljinama, držali pred opštinom, do uveče na snegu na minus 30, braći i sestre, jer je zima bila hladna i ledena, ispuštala se temperatura na minus 30, zato su u Novom Sadu razbili led u Dunavu i tamo su nas bacali. I onda su uveče vaše majke i sestre odvedene u armiju, tu istu groznu armiju koja i dan danas stoji kao još jedno neobeleženo stratište, gde su takva zverska mučenja sprovođena da rečima se to ne može iskazati, ali će starija generacija znati to da vam kaže. I potom, ko zna gde su završile sve te slovačke žrtve. Većina njih, prema jednom pisanom izvoru, nije se nikada vratila kućama. To je ono što smo mogli da saznamo od pisanih izvora i saznali smo da su posebno mučili porodicu Kardelis. I sigurno da ima još takvih porodica. Koliko je pojedinaca preživelo, koliko je ljudi mučeno, to istinu ja sam došao da čujem od vas. Jer vi treba da je znate i siguran sam da je znate. Krajnje je vreme, braći i sestre, Slovaci i Slovakinje, da istina o stradanju Slovaka konačno izađe na videlo i na slovačkom jeziku i na srpskom jeziku za celu naciju. Dragi moji, drage moje, skoro 70 godina smo nemi po pitanju racije. I neću nikoga da krivim, ali jednako smo svi krivi u ovoj regiji, i Srbi, i Slovaci, i Jevreji, i Rusini, jer smo nemi i ćutimo o našim žrtvama kao da smo mi bili zločinci, a ne neko drugi. Da se ne bi remetili međunacionalni odnosi, želim da vam kažem jasno i glasno. Ne mogu se graditi normalni međunacionalni odnosi na lažima, dobri međunacionalni odnosi se mogu graditi isključivo na istini i na suočavanju sa istinom. Skoro 70 godina smo nemi po pitanju stradanja Slovaka u genocidu zvanoj raciji i vreme je krajnje da znate i vi ovde i svi da znamo identitet tih žrtava. Ja verujem i nadam se da je ovaj događaj u Kisaču prekretnica u odavanju zdravog pijeteta žrtvama genocidne racije i verujem duboko i nadam se da ćemo iduće godine, 26. januara, na 70. godišnjicu stradanja žrtava racije u ovom Slovačkom narodnom domu da održimo komemoraciju u čast našeg nevino stradalog naroda. Hvala vam što ste došli. Ja imam već 87 godina. Ja sam to preživeo. Vlasniješije. Nama je sve jedno, mi nismo nacionalisti. Sloven. Počuvaj se, ja sam to šetko preživ. Kad se tam završilo, ako je čitao čak na Dunaji, tjeto familije, što sme mali tu sa sjedmih, što sam pamtio, ali oni odišli do Novi Osadu, a nje vracali sam ja do Kisaču, ta Muhova, Krnjovi, Pinđa ih volali, tak ih brat. Takže oni tam boli, tak mi malo vijeme čak on, od njih, domaca ako uhodi u centru sam vrao, nije tu je zapisani, malo valaju Njaninu tam. Marija. Marija. Ekeć prišli tedi do Kisaču, čuva je čita, zima bila taka, že cezlo bilo, kad se ne vidjelo, to bilo zamrznuto, išli od domu do domu,
boli bi sigurno pobili narod, len žel Bože, a i naši, kad se to šetko prešlo, baću biti iz ovo boli Richtare. A naši iz početku počeli, čo ja vijem, ten človek zahranil kisač. Njec poslal bubnaša, keri ima šunke, slaninu, keri šo. Tu bol na kraj tejte škole to bolo. Tu bolo le malo obecno dome, on čita obecno dome. A da tej škole bolo. Ke sam im to podunašalo, ke ja vidim kuhara, moj bratranje z Ljalici, Đurko Valentov bol. Tam boli, aj mobili su vanli už, keri imali taj na ruski front. Srbi, Slovaci, a ten, čo to robil, njekseo taj na ruski front, tak vyvolal tu kao revolúcie, že to uzbuna tu. Mne, Ďurko Valentov, ten kuchar, vyprával všetko, čo sa robilo. Tak ja to všetko viem. Ešo, keď podostávali slaniny, kobasy, čo ja len potom pustili, ale čo on číta, ako koho vyhnali, holi, bosi, tu celý deň boli Báce Mišo Macákov, podľa mňa Miško Macákov, mali tieto, no, šaše a vrania, čo ja viem, ale oni chytali náklepec, nemali oružia. Tak ich odstrelia. A Vitis zastali a vraveli pekne. Tento človek je najsprávnejší, nebantujte ho. Škoda, že Vitisa sme mali počnúť toho človeka. E potom, čo vraví za bratstvo jedinstvo. Kráľeve viete, že je to spomenik, že Slováci nechceli zabíjať tie deti školské. Ovoj Kragujevac, bol som veľa raz. Už zabúdam, odpúšte. Čak nechceli proti svojimi. Takže by ste vedeli, že Srbi a Slováci sa brat od tetka alebo od strýca. My sme enakí. Želim vam poklonim ovaj autorski poklon vama za sve što ste imam činili ja za kisicu. Hvala vam lepo. Nemci kad su bili pa istirali u jametu. To ćete na ovom letu. Hvala lepo. Ako má niekto z prítomných otázku za pána Velice Slovice? Ja teraz môžem slovenský ili slovenský? Panice, keď sa jednalo o novosadskej Slovači, ja som z Nového Sadu, a vnuk Francisty, ktorý je profesor na Mašinskej fakulte, znamená starý deda, jeho bol, počuli sme dnes, hodený podľad aj tak ďalej na posteli zastrelený. No vidíte, my v Novom Sade pred 16 rokma sme pokúsili sa prísť do tohto spisu, ktorý sme dnes večer počuli. Ale sme nemohli presne mena mať určitých si ľudí, ktorí boli hodení podľad alebo zastrelení. No dnes asi vidím, že niekto presa to má. Ale na základe rozhovore s mnohými novosadskými Slováci, hneď po vojne, keď sa to ešte mohlo voľako si zistiť presnejšie údaje, ako čo sme dnes počuli, lebo mnohé upratovačky alebo služky, ako my to hovoríme, robili v Novom Sade. Viete. A tá chudoba za tie 3-4 roky ešte vojne, kým bolo, čak to bolo 1942. roku a do kraja vojne, tak mnohí si to, tá chudoba ani nežiadala, druhý to nepohýnal. Znamená, z každej našej osade slovenskej, Pisač, Ložany, Futok a tak ďalej, Begeš, tu bolo viacej, ako čo sme dnes počuli, zastrelených, podhodených mladých dievok alebo mladých žiek, ktoré boli v Novom Sade v tom čase zamestnaní. Lebo tedy my vieme, začas aj pred druhou svetovou vojnou, aj tedy normálno, že ako chudoba sa vynaliezala, na aký spôsob sa žilo tedy. Tak? Neboli toľko tedy tie fabrike, ako čo to bolo pozdejšie spravené. Takže tie údaje
da sa to hnjit po vojnje tam, širica sedmom, osmom roku, ešte kto mal rodičov, alebo nie rodičia, stracili voľa koho, mohlo sa viac lepšie zistiť, aj ten spis by bol dnes mnoho väčší, ako čo je dnes počutý, ako sme dnes počuli tu. Tak znamená, Francisti, ktorý pred asi 16 rokma prišiel na farský úrad, ten vnuk tohto starého Francista, ktorý sme počuli, on je profesor na Mašinskej fakulte, teraz je už v penzii, on mal voľaké si údaje. My sme hľadali potom aj Juraj Bartoš, hlas ľudia, ktorý je zamestnaný, aj on má. Ale vidíte, ten spis nie ani u Bartoša toľko, počet menší je, než sme dnes večer počuli. Znamená, teší ma, že predsa je to viac, ale čo je ešte, my chodíme, Slovenská evanjelická cirkev, každý rok, aj matičiari niektorí, chodíme na Dunaj, počúvame, spomínajú tam, 5 Rusinov, 6 Rusov, aj tak, neviem, Srbov, najviac Židov, aj tak ďalej, Cigáňov, Rómov, viete, ale ani jedno Slovák sa úradne na keji nepočuje, že bol hodený podľad. Francisti, jeho meno tam na keji napísané, viete, aj ten jeden grafičár, ktorého počujem aj dnes, ktorý bol tiež, koho sa pamätám ešte, lebo ja som to pre 16, 15 rokma tedy bol voľako sa zaujímal za to. No aj koľko sme mohli s Francistým, sme prišli do určitých si údajov, ale nie presne ako čo sme dnes večer počuli. Tak teší ma, že predsa aj týchto teraz Slovákov, na keď bude prečítané aj zaradené do toho spisku, lebo Slovák doteraz nebol na keď spomínaný ani jeden, viete. Francistiho meno máme tam aj toho grafičára napísaného, nepamätám sa teraz presne ako sa volá, no ale bilo by dobro da se ovaj spisak, jel kažem na keju ja... Vama ga uručujem. Hvala vam, hvala. Dobre, poďakujem se za pozornosti. Kako vijem orace i kisače. Tedi bola taká zima velká, mi sme dostali pozvanku z obecnýho domu, že se máme zjaviť s konjima pred obecným domom. Brat môj išol Senka, vraví, že to nevidze v živote, konie sa triasili, chceli ako líhať, rátali, že sa zachránia o tej zime. A chcem povedať o pána Richtárovi, a v živote sa spomína, že za dobre nečaká nikda dobre. A vy tí to prežili. Vedeli perfekt maďarský, 20 rokov bola Jugoslávia, nekoristili ten jazyk, ale vedeli. A ten hlavný komandant kričal na nich bandity a všetci komunisti sa kysáči, to načím spáliť tú osadu a všetkých pobiť. A oni predsa len tak chladnokrvne, netriesla sa im brada od toho, čo vykrikoval na nich, ale vraveli, my sme Slováci, my sme evanjelici, a on bol ako hadbesný. Ale keď svet nadonášal, čo bolo spomínanú slaninu, tak sa zasmial celkom druhý človek. Bol. Tak vyzerá, že ako čo naša slovenská klobása otvára dvere na veľa mestách, tak aj slanina. Majte sa dobre. Ak ešte má niekto nejakú otázku, ako ima neko pýtanie, izvolte pýtati. Ja imam još tu nekoliko ovih papira, gde je spisak tih ljudi koji su nastradali, to ću podeliti. I posebno me raduje ovaj prvi, drugi, treći, četvrti red, peti. I ja bih molio te devojčice da ustanu i da se predstave. Zastan će se ovaj. To su učenici i učenice 8. razreda, je i njihov profesor istorije i raduje me što su oni danas došli među nas da čuju i da upamte da se to tako nešto nikada ne desi. Ďakujem vam.
Ima, pritamo se panu Veliću za petitak. Hvala vam. Među njimi pa je 19 evidentovanih novih i jedan Slovak. Poprinasa na kaza čestni predseda u Matici Slovenske. Prvo radnje bi sam htjela pozdraviti šetki divavu u stvarnoj planosti na televiziji. Mislim da je šetki učinu Marske planosti na pravnoj nakazane sa Slovenskom narodnom dome, koji je nosi imena Slovenski narodni dom, ali je u tečnosti dom Šepke Vesaca. A tu nas vodo Božja mnja, stoji Andrej Budan, moj dobri prijatelj, moj prijatelj Ivani, a cešim, že sme mi tako da je to akciju Slovenski narodnom dobrojali, gdje je vidio tu Aleksandar Veljić živim u Novom Sadu, bavim se istraživanjem žrtava, stradanja žrtava fašističke i supportivske racije 42. I u mojim istraživanjima došao sam do podataka o 19 ubijenih Slovaka u Novom Sadu, kao i o tome da je 150 Slovaka iz Pisača 26. januara 42. odveden u nepovrat, od kojih se mnogi nisu nikada vratili svojim domovima. Ovo veče koje smo ovdje organizovali je bilo, kako vidim, veoma uspešno, veoma lepo i posećeno. Vidim da su ljudi oduševljeni, vrlo prijatni i vrlo zadovoljni što je nešto ovako uređeno u njihovom mestu. A iz cele Srbije došli su mnogi pozdravi jer je veliko uzbuđenje i oduševljenje zavladalo među svim drugim poštovocima žrtava kada su čuli da su i Slovaci konačno došli na ideju i do svesti da o svojim žrtvama javno i jasno progovore. Meni je jako drago da smo to učinili i verujem da ovo nije poslednji put, a iduće godine, 26. januara, očekujemo da baš u ovom lepom Slovačkom narodnom domu održimo i komemoraciju čast žrtava Kisačke racije. Ja sam prijatelj, mamija je jedno 5 minuta.
da ste prikupili ove posljednje. I ovo ne bi bilo.